se Mensur zaljubio do uši u Anu? Ja ću priznati u klipu. Ovdje se vidi na klipu da Mensur i Ana provode dosta vremena intimno u osjećajima koje se jako lepa. Mićo, do ušiju se zaljubio. On sad ovo radi s Milicom, sve iz Inata Ani. Broj jedan. Broj dva. I tekako je Mensur posjećivao poražine Milice. Da vam lijepo za okom da me izbude. I tekako je Mensur poražine Milice posjećivao mnogo pažnje Ani, da mu je draga, da mu je simpatica i da je bio pre njoj veoma vlag i nadaren. To se vidi što da. Sene koje liče, samo moment, sene koje liče, ne liče na druženje, ovo liče upravo na muvanje. Koje je jako lijepo, kutu i fino za mene, jako dolično. Ja samo kažem, a možda ne znam kaj da ti sam prežde presjecaš. Možda ga ne strašaš u životu. Ajde, slušam, ajde pričaj. Ja smatram da se Mensur ovdje bori sam proti sebe. Zaljubio se dušu, bori se sam proti sebe. On sada bi dokazao najviše na svijetu da ništa nema proti Ani, ne može dokazati. Jer ova njegova strđba, ova emocija koja govori o tome, napominjem, ljudi uvijek u svađi kaže koliko vole, a ne u miru svađi. Upravo on ovdje govori koliko je njemu stalo, da ne da vole koliko... Mićo, jesi vidio ti na klipu koliko je on zaljubljen? Isto oko onaj koja isto... Ni sa jednom devojkom se on nikada nije muvao ovdje. Ana ga neće biti sa mnom za 5 života. Ne iz Inata nekog. Mi tebi želimo Milicu. Samo ti s Milicom budi, to ti želi cijela nacija. Ja, Igor, ovako... Ne, to što mi želi nacija. A mi su je molite. Pa Milan... Ne treba da bude on sa njom. On je sa njom u mislima non stop. Ona njemu u glavi. Fizičko prisustvo je samo vrhunac sveze. A mentalni stop je tvoj. Tebi, Ana, u glavi i tekako. Pogađate sve. Više ga je pogodlani odnos sa Filipom i ta noć nego bilo šta. To ga boli najviše, a meni to jasno, zato što nju gotivi. Boli, ali kurac, iskreno ti kažeš. A sada, Mensur ima pravo da se čupa da kaže šta god doće. Mićo, on sad iz Inata se ovo radi. Kao sad on brani Milicu, da je Svetica, on je šutno vređao nju, njenu majku noćas vređao. Govorio da je ona nevaspitana, zbog svega što mu je radila šutno je, govorio da je sve istina ono napolju. I sad on kao brani Milicu. To radiš sve iz Inata i treba da budeš... Mensur, zaboravi šta kaže kad je Milica. U pitanju zaboravi Mensur šta kaže kad je Milica u pitanju. Ne zaboravlja se napolju ništa, Mićo. Mogu samo da kažem jednu stvar, Milane. O odnosu dalje. Ane i... Sam Mensur, molite. Mićo! A tek će da se pokaže kakvi će frajeri tek da ulaze u zadrugu. Samo da završim. U daljem odnosu... Radi mene neka uđe... Brad Pitt ođe. Eto, radi mene. A ja slobodno, eto, kad... Bote, Pitt, moguće, ovako. U daljem odnosu... Evo, Filip kaže ti frajer jebat neće, kaže. Ako te boli kura za nju za nežno, to te boli kura za nju. Za Irku kažem da nju neće si... Te boli kura će jebot, ne razumije. Evo, Mensura boli kura za nju, čovjek pomnio se pravno... Što, ako te boli kura, zaborite kura. Smatram da u daljem odnosu Ane Vince pita se samo Ana, ne se pita ništa. Samo Ana ponaša se i Ana se pita šta da bude. Ako Ana bude žele pokazala da ima, kao što kaže, volju za to i da bude okej djevojka, da, Mićo, ni ne treba onda bude s Milicom nakon nekih svađa i stvari, ali se nije prema njemu pokazala. Čujem te, Tara. Ja imam samo jedno pitanje. Sad dolazimo do zaključka, lepo su mi skrenuli pažnju ovdje za stolom, ja ni ne slušam šta ljudi pričaju. Milica je rekla da se Mensur njoj sve vrijeme poveravao u odnosu sa Anom, dok Mensur priča neku totalno drugu priču, kako se sklanja od cijele te priče, kako nije želeo da bude sa Milicom, kako se udaljavaju na, da kažemo, na neki lakši način. Ko ovdje koga laže? Ko ovdje koga laže? Malu. Zašto bi se Mensur poveravao Milici izvezano za svoj novi odnos? Upravo, Tara, njega niko ne tera da bude sa Anom. On neka bude s Milicom ako želi. Mi pričamo za ove druge slobode momke. Ni sa Milicom ni sa Anom, nisam ni rekao, Milane. Da, samo što meni nije jasno. Na osnovu čega je Milica dala sebi za pravo da misli da će se oni pomiriti, davala samo, pošto ona kaže, ja u svojoj glavi mogu samo i sebi da nabijem lažnu nadu. Kako si imala lažnu nadu ako ti je Mensur, ti se sve vrijeme poveravao u odnosu sa Anom? Znači, prvo, ok, Mensur, nije normalan, pa nije normalan, se poverava bivšoj za buduću. Ali kako je onda Milica išla, drugaricama je pričala po kući, kako je ona na stand-by-u. Nije ona njemu ni bivša ni buduća, on nikad s Milicom se nije ni razišao. Njegovi fanovi tvrde da on to uradio samo da bi njima zadovoljio. Ali oni vide šta se dešava. Evo AB se javno oglašava. Pozdrav za moju podršku, volim vas sve i ljubim vas. Vi znate u kakvom sam ja. Njega niko ne tera da bude sa Anom.
Ma niko! On kaže, ti meni guraš omalu. Ne guram je nigde. Ja sam svesno danas pred spavanje pričala. Ja sam rekla, Ana je zasrala, pa je zasrala. Ja da joj čupam, vadim, branim, ne mogu. Mogu da kažem samo činjenično stanje. To je da taj inat postoji i da mi, devojke, debili, radimo takve stvari. Da je to normalno? Nije. Da je moralno? Nije. Da je ispravno? Nije. Ali tako je kako je. Da se Ana pokajala, jeste. Anina faca se promenila u poslednja dva dana. Ani uopšte nije dobro. Ja ne mogu da kažem, njoj je super, njoj je top, ona laže, bolera. To vidi Menzo. Ali šta ja imam s tim, Tara? Ja vjerujem da se ona pokajala zbog toga... Menzo danas ovde pogleda i kaže, vidi kako leži, nije joj dobro. Jeste, tačno, ja sam pričao starom. Nažalost, ja vidim da se ona pokajala, Milane, u odnosu sa njim zbog svega što je doživjela sada od naroda i od ljudi. Što ne znači da je to s moje strane i od mene, Milane. Ja ne kažem, neću ja biti s njom zato što Milan hoće. Koji Milan boli Milana, kurac hoću li ja biti sa mnom ili neću. Nego zbog toga što ja svoje ponašanje, to jeste, pardon, njeno ponašanje, Milane, igra ulogu. Igra mi i ulogu. Neću da vilenim, neću da mi bude sjutra, jer ja znam u kojim se tokom se odvija. Neću da mi bude sjutra da mi se obija o glavu neke stvari za koje smatram, jer ja sam ovdje isključivo radi nekih stvari došao i koje su mi cilj i ne želim da gubim kontrolu nad sobom. Isključivo za svoje dobro, da, evo, ne ja za nečiji, ne inat. I na tom nekom. Ali ja da te pitam, zar ne smatraš da je Milićina situacija i Minina situacija mnogo teža od ovoga sada? Koja Milina? Mislim, šta nosi? Šta, nemoj ti Minu, šta nosi odnos? Pusti ti Minu i Milicu. Ne, šta nosi odnos? On priča sad konkretno da smatra da ulazak u vezu sa Anom nosi Aninu neku prošlost, ovako i onako. Evo Mina kakva god da je bila. Evo šta se pričalo za Milicu, šta se pričalo za Minu? Šta? Pa mnogo gore stvari nego za Anu. Ta Mina kad je bila sa mnom, kakva god takva je bila, ona me je voljela i nikad nije iz inata išla kod nikog ništa. Isključivo komentarišemo ovo što ti sad pričaš. Da ne želiš sebe da dovodiš situaciju, da gubiš kontrolu, da se iznose neke priče. Ali ja se ispravljam. Ja sam radio dosta na sebi. Ne želim da dopuštam sebi neke stvari. Ti si jedan... Mislim da bezuspešno pokušavaš sad njemu da kao promeniš mišljenje ili da mu kao ostaviš do znanja što se tiče Ane, bilo šta. Mislim da si ti jedan od uzroka zašto on nije sa Anom nešto u nekom većem odnosu, to da znaš. Zar nisam ja ta koja ga gura? E, pa ti ga guraš nizbrdo. Zar nisam ja ta koja ih smuvava, sad sam ih udaljala? Ne. Znači, dobro, došli smo do zaključka da sam ja kriva što oni ne pričaju. Ne, nego insistiraš da opravdaš Anino ponašanje, ne postupak, Milane. Ako nije ovako, onako je, ako nije ovako, onako je. Ti me čovječe poznaješ. Ja je smuvala, čovječe, pa ne znamo se dva dana. Ja je nabijala grižu savjesti, nisam je nabijala. Ja je guram do Mencura, sad je odvajam od Mencura. Ja bi opet kažem, volio Milane, da je to išlo kako treba, razumiješ me, čovječe. Zapole me, ceo kurac vama se pravdam. Čale, izvini što psujem. Ti trebaš tada da priča sa mnom. Pogrešnom smjeru, zato što bi... Ma ja što god da radim ovdje, ne ispravo. Nije je spolja rečeno. Ali danas smo po ovdje bila priča. Dara, samo svedoči da se ti Ani mnogo sviđaš u toj. Sad ja njih odvaja. Sad ja njih odvaja. A samo se makneš da pridaš. Dara, samo svedoči da ga čujem šta kaže. Samo se makneš da te bolje. Dara, samo svedoči da se ti Ani mnogo sviđaš. Ne, Milane, ne svedočim, ja njih razdvajam, ja njih sada razdvajam. Ne, ne, svedoči da se ona zaljubila u njega i šta ti priča, tog gledalci se mogu da čuju. Od spolja mi je rečeno, kroz nekog, od spolja mi je rečeno da Ana, da treba da pripazim sa Anom u odnosu, da Ana baš nije mirna tako kako navode ovdje. E tako, toliko mi je rečeno. Ajde vidimo sljedeći videoklip. Hvala lijepa. Samo tišina, molim vas.